Hello everybody, dobrodošli konačno u novi patch Dota 2 igrice I u novi review sa novim herojem. The Balance of Power update je konačno tu, bar što se tiče ovako ove najave I u test klijentu. U novom Dota 2 Reborn klijentu bi trebalo da bude već sutra, ja bih rekao, ili ako ne sutra, onda sigurno za vikend, ali patch note je tu I sad ćemo zajedno ukratko da prođemo kroz ovaj uvodni deo, da vidimo šta sve tu ima I da vidimo ovog novog heroja. Pa onda krećemo odmah. Evo ovako ću malo da scrollujem dole, da vidimo baš kako on izgleda, dosta čudan. Nikad do sada nisam vidio nekog sličnog heroja kao što je on. Mogu da zamislim samo kakav će ono da ima glas I to sve, sigurno je cool. Arc Warden, The Fractured Guardian. Znači ovdje je njegov opis I gdje se kaže ukratko da je on da se on u stvari sastoji od iste moći od kojih se sastoje Ancientsi. I ime mu je Zet. Zet the Arc Warden je stigao. I došao je da vidi I da uđe u borbu između Radiant I Dire Ancienta. Također šta ovdje kaže, napada ove neprijatelje koji su sami sa nekom energijom, pomera prostor da generiše neki zaštitnički štit oko saigrača I priziva Dark, to jest priziva varnicu nekog besa da patrolira u nekoj oblasti, da traži protivnike koje će da napada nekom magijom I na kraju može da kreira duplog zeta, znači imat ćete dva zeta u ovom patchu, koja ćemo da vidimo kako će u stvari da se uklope u sve ovo. Ovdje se vide I njegovi spelovi I opisi spelova, Flux, Magnetic Field, Spark Wraith I Tempest Double. Znači, nećemo previše da ih objašnjavamo, već sam ih ukratko ono objasnio iz ovog ovdje opisa, vidjet ćemo to već u igri kako izgleda, a idemo dalje da vidimo šta nas čeka, a čeka nas Arkana za Zevsa, brate. Ovako kad se pogleda na prvi pogled, deluje malo čudno, ono moram da kažem, I podsjeća na Earth Spirita I na Omni Knighta, delimično bih rekao, možda I malo Storm Spirit, znači od svega pomalo, ali kad ovdje dođemo dole u ovaj preview, gdje vidimo šta ta Arkana radi, znači menja se ceo taj naš utisak. Evo se ću ja tu da pustim da se ovo malo uloaduje ovdje I da vidite kako to izgleda. Znači baš ima cool animaciju za ovaj njegov drugi spell. Također je sada u vazduhu, znači više ne hoda, nego lebdi kao Crystal Maiden I Lina Arkana što ima za njih. Što je po meni logično jer ovo je ipak Zevs I trebalo bi da to može da radi. Evo kako izgleda I njegov ulti kao I Mortal ulti, šta li je. Da vidimo šta kaže ovdje opis te Arkane. Znači praktično usrećete se od straha kad vidite ovu Arkanu. Arkana uključuje dosta stvari, znači morat ćete da je kupite prvo, vjerovatno, ne vjerovatno nego 100%, možda će moći da se traduje, ali uglavnom će da se kupuje. Evo vidimo novi emotikon za njega, znači dobijete nove teksture, model, animacije, efekte I zvukove za njegov ulti, specijalne kill efektove kad ubijete neprijatelje ultijem, specijalne blink efektove I zvukove kada koristite blink na Zevsu, novi portret, hero icon, minimap icon, ability icon, novi zvuk, to jest novi ovaj glas za Zevsa I ovaj oblak na kome će on moći da se vozi I novi animated chat emoticon. Ukoliko ga kupite, to jest ukoliko kupite Arkanu za Zevsa do 31. decembra, dobit ćete exalted quality on this item, vjerovatno neki unique promotion quality za
taj item i trenutno je coming soon, znači ne može baš da se ode u store i da se kupi odmah, ali bit će kroz neko vreme. U ovo ovde dole imamo mnogo cool stvar sa Bristlebackom i sa Zevsom. Preporučujem da pogledate ovaj klip, to jest strip. Biće link za sve ovo što ja gledam u opisu klipa, tako da možete tamo dodate. A mogu ja ovo da sve jednom prevedem pa da ovo bude poseban deo, ali evo vam ovde mali sneak peek da vidite. Znači Bristleback konačno je našao taska i spremanje za osvetu, evo vidite ovde. I ko je gledao moj lore o Bristlebacku, onaj prevod, može da očekuje ovde otprilike tuču između njih dvoje, da Bristleback konačno naplati onaj dug koji mu Tusk dođe. Nego idemo dalje, šta je još novo u ovom update-u, vidimo kao da je, vidimo kao protagonistu ovih update-a ovde ovog Ember Spirita, gde se kreće po novom desert terenu za Dota 2 igricu. Konačno je stigao taj desert teren još od letos, od kad je bio ispunjen onaj kompendium stretch goal za novi ovaj izgled mape, ja bih rekao, jer ne znam kako drugačije to da objasnim. I plus neće biti za sve, već će biti samo za one koji su imali ovaj prošlogodišnji, to jest ovogodišnji kompendium, dok će ostali, među kojima spadam i ja, moći da isprobaju ovaj teren, ali u custom game modu. O tome nešto kasnije. Znači, evo konačno, znači tu stigao, tu su opisi, dosta stvari se tu menjuje, evo vidite da je skoro sve drugačije, apsolutno iz ovih slika ovde koje se menjuju ne mogu da vidim ništa što je isto, čak i ako jeste isto, nije iste boje. I ne znam, ovakvo cveće imam i ja, ovo ovde. Idemo dalje, Desert Music Pack koji upravo slušate uz ovaj klip, stiže uz sve to. I takođe stiže novi Ultra Shadow Quality. Ja iskreno igram bez shadowa, znači bez senki u Dota 2 igrici, ali nakon ovog update-a ću da probam da vidim šta je to sa Ultra Shadow Quality-em. Takođe, ono malo pre što sam vam rekao, nova desert mapa dolazi u Koloseum. Znači za sve nas koji nemamo kompendijum, moći ćemo da probamo ovu novu mapu i nove teksture u Koloseum modu, koji je redizajniran. Znači mapa, ja mislim da će da izgleda drugačije nego što je izgledalo u onom običnom. Vidimo ovde na minimapi kako to u stvari nekako izgleda drugačije, ali o tom potom, to sve mora da se testira. Znači nećemo previše da pričamo o nekim stvarima o kojima ne znamo. Dolazi novi treasure za sve one koje to zanima. Takođe neka nova obaveštenja za klijent sam, za ovaj in-game kada uključite. Imamo ovde odmah opciju gde se isključuje igrice, sada će da bude dugme za armory, što je dosta dobro. I ubacili su neke nove statistike za heroja ovde na profilu. Umesto, ovde je trebalo da bude heroes, ali sada je stats ubačeno, ali dobro. Znači promenili su ceo taj interfejs ponovo, hero stats. Evo ga onaj armory button. Mnogi će da se zajebu tu i da klikću na ovaj da se isključe iz igrice, ali verujem da će da se naviknu vremenom. Šta još imamo? Story je vraćen opet gore u ovaj glavni meni, tako da ponovo ima store page dostupan. Evo ga ovde za Zevsa već preview za Arkanu. Tu su i treasury, tu je sve super ovo namešteno. Valjda neće biti nikakvih bugova. Private chat channels, znači novi kanali, gde ovo može baš cool da izgleda ukoliko je ovako zeleno. Vidjet ćemo već i to. Takođe novo u ovom patchu je po meni glavna stvar za sada, nova mapa, ili bih ja rekao džungla. Verujem da lane-ovi će da i dalje budu isti, top lane, mid lane i bottom lane za obe strane, s tim što će područje između lane-ova da bude, to jest sve će biti preuređeno sa apsolutno novim stazama, novim high groundima, pozicijama za ward, novim mestima za ove neutrale i još puno toga. Ali opet i o tome ćemo nešto više kada baš dođe update.
dalje idemo na jednu mnogo cool stvar, nova runa, Arcane runa, koja će da povećava bonus za... samo da vidimo ovdje da li to kaže... smanjivaće spell cooldowne i mana cost na 50 sekundi, ja mislim. Ima posebno posle ovamo opis za ovu runu ovdje, samo kao ovaj preview, gdje nema baš detaljno onako objašnjeno. Dalje idemo na nove iteme, 4 novih itema ja bih rekao ima, da. Znači, consumable item, Fiery Fire, može da se koristi tako što će da držite u inventoriju kao mango, slično nešto na tu foru, dobijat ćete plus 2 damage iz njega i uvijek ćete moći da ga iskoristite da ono restorujete health. Ovaj drugi Dragon Lance će da bude bolji za ranged heroje koji će da im pomogne da imaju veći ranged. Veći range. Znači, ranged heroji će da imaju veći range sa ovim itemom. Item sam po sebi nije nešto dobar, ja bih rekao. Vidjet ćemo kako će to povećanje range-a da utiče na to, da li će da ga kupuju. Ali, fina stvar, fina ideja, trebalo je da se ubace novi itemi. Imamo Aether Lance, novi item koji će da povećava spell range i damage. Znači, ovo povećava gore ranged ovih auto-ataka, a ovo će da povećava range za spellove. I imamo Iron Talon, koji će da nudi armor i Quelling Blade bonus. I neće raditi protiv heroja, radit će samo protiv creepova. Ovo je nešto da se onako malo izbalansira laning za ove koji ne znaju baš dobro da last hituju, ja bih rekao, ili nešto na tu foru. Vidit ćemo da li ovo možda se upgradeuju nešto i kakvi su mu bonusi u stvari. Također glasine su bile tačne, ukoliko se sećate, samo za Oracle nisam bio siguran, ali za Earth Spirita i Terror Blade sam znao da će da budu ubačeni u Captain's Mode i uz njih se, znači, sada pridružuje i Oracle. Tako da imamo 3 nova heroja u Captain's Mode i očekujemo da oni dosta izmene način na koji će da se igraju ovi profesionalni competitive mečevi i turniri, jer za Earth Spirita i za Terror Blade znam da su 100% dva heroja koja mogu da izmene dosta sam način igranja. Za Oracle ne bih rekao, jer još uvek ovaj heroj treba da se vidi kako uopšte radi i izmenjen je ponovo u ovom patchu, ali mislim da je sada ok. Nove neutralne kamp lokacije, evo vidimo, ali ne mogu ja ovo da pretpostavim gde se sad nalazi, ali nekako izgleda kao da je ovaj neutral sad sličan kao i ovaj crveni, da su iste veličine, da nije više manje od njega, ne znam. Također, 5 novih heroja izbačena iz Captain's Mode i ubačeni im novi spellovi Dead Prophet, Faceless Void, Riki, Druid i Doom. S tim što ćete moći da ih birate s ovim novim spellovima, ja bih rekao u publiku, možda i u ranked, ali u Captain's Mode nećete moći. Znači, svako je dobio po jedan novi spell, Riki je opet dosta prerađen i Druid je isto mnogo prerađen. Neću previše da otkrivam za sada, znači ovo je samo jedan onako kratak review svih promjena koje nas očekuju i stižemo do gameplay updatea 6.86 koji ću da ostavim za naredni klip, jer ima previše na dole ovih updatea, znači svi heroji, svi itemi i plus još neke sitnice, tako da ne bih da ulazim previše u to ukoliko ne želite da to gledate, tako da ćemo samo sa ovim klipom da završimo ovaj review, a od vas očekujem da koliko hoćete da vidimo, znači, ceo taj gameplay update, ostavite neki komentar ili nemam pojma nija, kažete svoje mišljenje o celom ovom patchu i ja ću rado sutra već da napravim klip gdje ćemo da obradimo sve te promjene heroja, promjene itema i još dosta zanimljivih stvari koje se tiču nečeg posebnog. A do tada, drugari, pozdrav i vidimo se!